dobru književnost nikada ne shvatamo bukvalno, a odsustvo vremenske distance ne mora da znači da je reč o realizmu. Povodom romana Pakrac, gost emisije Do detalja, Vladan Matijević. Možete da nas slikate? Jel treba da vam otključam? Da vidim da dođe. Dala sam. Ja imam u šest, potpisujem. U šest. Vladane, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Kako ste? Pa malo uplašeno od snimanja kamera, ali odlično u stvari. Da li znate da ste rođeni istog dana novembra kada i portugalski nobelovac José Saramago? Znam, znam. Dobro. Znam i mislim i Micić da je rođen isto 16. novembra. A znam i da je, mislim, drugi put rođen, praktično pomilovan i izveden je na streljanje i pomilovan Dostojevski 16. novembra, mislim. Nisam 100% siguran, ali negde postoji da je taj datum u pitanju. Kod Saramaga postoji uvek ironija, groteska, neretko hiperbola, a to su i elementi koje često čitamo u vašoj prozi. Naprimer, vaš roman Pakrac, glavni junak i većina junaka koji se pojavljuju u ovom romanu su ljudi sa margine. Ali njihovi postupci i to ubrzavanje, radnje tokom romana u stvari dovode do toga, do neke vrste hiperrealnosti. Vi uvek pođete od realnosti, ali to nikad nije realnost. Svet koji stvaram i koji u stvari svaki pisac stvara, bez obzira ako se bavi savremenom, ako se bavi ovim sada i ovde i problemima, on ne može pisati, on mora stvoriti svoj svet koji je u nekom dosluhu sa sadašnjim svetom, ali on hteo ne hteo stvara svoj svet. Ja sam toga svestan od samoga početka i početka, mislim, od kada sam pre 30-35 godina počinjao da pišem, bio sam svestan da ja stvaram svet koji je paralelan, koji je drugačiji od ovog i uvek sam nikad se nisam ni trudio. Postoje stvari kada vi pišete nešto što se događa, vi ste u problemu jer napisano to izgleda što je bliže stvarnosti, to kada je napisano izgleda nestvarno i nemoguće i nelogično i čini se da pisac preteruje. Nego pisac mora da to izobliči da bi u stvari izgledalo kako jeste. A što se tiče junaka iz Pakraca koji ste pomenuli da su dosta sa margina. To mene prati praktično čitav život. Kritičari i ljudi koji govore o mojim knjigama pominju da ja pišem što u suštini i jeste tačno, ali 100% je tačno samo ako se kaže za ovaj roman Pakrac i ako se kaže za moju prvu knjigu Priča prilično mrtvi. I te dve knjige u stvari imaju dosta sličnosti i zbog tih junaka koji jesu sa margina i zbog toga i zbog te atmosfere u Prilično mrtvima i u Pakracu i zbog, da kažem, književnog postupka. Veoma vam je važno da motivišete postupke svojih junaka. Glavni junak romana Pakrac je neko ko nije imao baš srećno detinjstvo, koji je učestvovao u ratu u bivšoj Jugoslaviji. Moguće je da boluje od posttraumatskog sindroma, koji, da ne otkrivamo baš gledaocima sve do kraja, verovatno ima i psihičko oboljenje. Koliko se
u pripremi pisanja bavite istraživanjem za tu vrstu motivacije? Psihijatrijom, recimo, u ovom slučaju ili... Pa, što se tiče toga, da, on ima problema i to ne, vraćaju mu se ti događaji iz Pakraca, sa Pakračkog ratišta i on se kroz čitav roman se pita zašto je uopšte otišao. On zna da nije otišao iz nekih dobrih namera, nije otišao zbog toga da bi pomogao srpski živelj, nego je on razmišlja da li je otišao da teraz i nad svojim mrtvim roditeljima s kojima nije imao dobre odnose, da li je otišao zbog toga što on je filmofil, pa na njega je dosta ostavio film Vod Olivera Stona, da li je otišao zbog tog što u tom filmu mladi čovek napušta fakultet i odlazi u Vijetnam na rat, ili da li je otišao zbog toga što ga je odbila, kada je trebalo da ide u Jugoslovensku narodnu armiju, odbila ga je komisija oslobođenje vojske zbog tih psihičkih problema, koji inače ima od, praktično njega je odvela profesorka iz razredna iz srednje škole, odvela ga je kod lekara i kod tog lekara čitav život ide. Znači on čitav život posle Pakraca razmišlja o tom Pakracu i zato su u stvari i takav roman, tako roman zove. A što se tiče tog psihičkog, ja ne spremam nikada... Kad nešto radim, ne spremam materijal pre pisanja, jer me to opterećuje, jer nađem nekih dobrih stvari, pa mi posle dok pišem non stop mi to ometa i razmišljam kako to da iskoristim. Šteta bi bilo da ne iskoristim. U stvari, ma koliko je nešto dobro, ako to ne dođe samo u tekst, onda... To remeti tekst i to ga kvari. Meni je bitan tekst da bude dobar, a nije mi toliko bitna ni istina, ni podaci, ni ništa. Tako da ja se trudim i najbolje se osjećam kad nemam ništa od podataka. Ali podatke u vreme pisanja, kada mi nešto zatreba i kada to... U vreme pisanja i kada sam praktično napisao prvu verziju ili drugu, ja tada počinjem da tražim ono što mi u stvari treba. Ali vi dolazite do... nekada nekih neobičnih sinhroniciteta. Recimo, u vašem romanu Vrlo malo svetlosti pišete o jednoj kafani koja realno postoji u delu Beograda u kojem ja živim, a u kojoj vi nikada niste bili. Da. Kako vam to polazi za rukom? Pored svakih pijaca i pored svih postoji neka kafanica negde gde se ljudi skupljaju. I u stvari, ja sam te kafane video. Video sam u Čačku gde živim, video sam negde, ali nisam video na Žarkovu gde se događa u Vrlo malo svetlosti. Tako u stvari stvorim to da bude životno. Uopšte nije mi bitno da to tako bude. I ovo sad što se sve događa ispred pijace Đeram na Bulevaru Kralja Aleksandra, u stvari ja sam svestan da to više odgovara. Cela ta atmosfera, radnja se događa 2019. I mislim da je životno, ali sam svestan da cela ta atmosfera sa tim dosta uličnih prodavaca, sa tih dosta i pijanaca i prosjaka i uličnih muzičara, da to više odgovara u neko vreme 90. godina. Ali kao što sam rekao, ja stvaram svoju priču, ja stvaram svoj svet i meni je bitno da to bude uverljivo, da to bude dobro. Nisam novinar da pravim nešto što je istinito, što je stvarno, bez obzira što se događa u ovom vremenu i opisujem stvari koje se tiču ovog vremena. Voleo sam da uveče ispred pijace ostanem sam. Da ispratim sve one koji su preko dana sa mnom radili. Imalo je u tim trenucima nečeg od one lepote kad se ostane na morskoj plaži nakon što drugi turisti odu na večeru. Popeo sam se na hoklicu i za svoju dušu uzviknuo. Vlast je obezbedila ambijent. Sećam se, prvi šao prosjak Drago. On se inače vratio klasičnom načinu prosjačenja, nije više pominjao dete obolelo od leukemije. Zatim su i drugi napustili bulevar. Tamara se zadržao među posljednjima. Valjda je želeo da nadoknadi propušteno vreme, prethodnih dana je bio odsutan. Zapazio sam i da je tog popodneva, više nego ikad krstario između pijačnih tezgi, otišao je sve do Gine koja prodaje kore, oblande, keks, tortilje, rezance. Biće da se trudio da ostavi utisak uljudnog gospodina, ne verujem da je namjeravao da obavi džeparošku akciju.
Nju će izvesti kada na pijaci bude veća gužva. A stečeni utisak gospodina će zasigurno iskoristiti u budućnosti za neku prevaru. Usamljen, osluškivao sam prolaznike. Vesna, kakav je vaš utisak o romanu Pakrac našeg gosta Vladana Matijević? Moji utisci su dramatični. Ja sam zaista roman pročitala nedavno i moguće da mi se utisci još uvijek nisu slegli, ali no, ako bih sudila na osnovu njih, ne bi me iznenadilo da kada bude prošlo neko vreme, kada se budu svodili računi, da ovaj roman bude izdvojen kao možda najbolji roman Vladana Matijevića. Zašto? Da. Njegova proza je u književnoj kritici već povezana sa nekom reafirmacijom stvarnosne proze, to je zbog tema koje ste ovdje u prethodnom delu razgovora dotakli, zbog pripovednog postupka. On znači preuveličava i izopačava da bi stvarnost odredio. U ovom romanu i upotrebio i postupak karnevalizacije. Ali kada čitam na takvoj podlozi ovakvu knjigu, imam utisak ne prvi put da je u stvari naše razumevanje postmodernizma nedovoljno fleksibilno. Vladan Matijević teži artizmu uvijek u svom pripovedanju i trag takvog jednog truda u ovom romanu recimo jesu oni prizori koji se u pripovedačevoj svesti ponavljaju kao neki refren, a sa druge strane razvija zaista složenu, asocijativnu i intertekstualnu mrežu između svog pripovednog teksta i mnogih dela svetske i srpske književnosti, od Makbeta, Šekspirovog, preko Buki i Besa, Zločina i kazne, do recimo Bednih ljudi, roman o Londonu. A sa druge strane, meni je ovdje naročito pažnju privuklo to kako se on poigrava obrascem detektivske priče. Ne samo zato što njegov junak, tragajući za počinjocem zločina, traga u stvari za samim sobom, nego možda na prvom mjestu zbog toga što se on nada da će, kada bude kao otkrio zločinca, svijet moći da se vrati u normalu, u staro stanje. A u stvari ne postoji normala. Haos je norma. Čime ovaj roman dotiče ili zalazi u prostor metafizičke detektivske priče. Sve su to specifični kvaliteti ovog romana. I jedan veliki kvalitet, to je ono zbog čega ja čitam vaše knjige kao čitalac, jedan od glavnih razloga, to je humor. Uvek se mnogo smejem i kada čitam nešto najtragičnije po temi ili ne znam, po naturalističkom nekom opisu neke žestoke scene, na primjer ovdje nekog ubistva u ovom romanu. Da li se vi smijete kada pišete? Ne smijem se. Meni je drago i uvijek se trudim da ima humora u mojim delima. Pogotovo mi je drago ako ste našli u Pakracu, jer u suštini to je baš jedan strašan roman sa strašnim tekstom, sa strašnim događajima i te kako je potrebno da čitalac udahne vazduha, da ima i nešto što će ga i malo i nasmejati. Što će, ja sam se trudio da toga ima u romanu i nadam se da će čitaoci ipak otkriti to i da će to zabeležiti, da neće biti toliko da kažem loše raspoloženi dok čitaju, da im to promakne, neće biti po nekim strašnim osjećanjima. I Vesna, šta vi kažete na to kako je glavni junak opisan, specifičan, kako mi možemo odmah da ga zamislimo i fizički, bez detaljnog opisa, kako on izgleda. To imamo slično u romanima Matijevićevim, Ercenemovno, takvog junaka, na primjer, u Vrlo malo svetlosti također. Pritvorno je prilično to. On je u stvari složen veoma i nije svodiv. Recimo, on je višestruko i stvarno složeno motivisan. Njegova motivacija je realistička. Te zato što, recimo, deda mu je psihički oboleo, pa je možda on nasledio svoje oboljenje. Roditelji su ga tukli, ponižavali, tako su ga vaspitavali, pa možda zato. Pa možda njegov lekar nije dovoljno stručan. On čas pije, čas ne pije lekove. Ali jeste prijatelji? Možda.
možda. Jeste. Da. Zato što sve vrijeme imamo utisak da su, dok to čitamo, kao da u toj realističkoj motivaciji ipak nešto fali. A šta fali? Zlo je u junaku. I na tom, u stvari, temelju, njegova motivacija kao i njegova krivica, koja je veoma važna u romanu, jesu stvari nedokučivi zato što su metafizički. Mi ne možemo baš da verujemo svemu što on kao pripovedač o stvarnosti kaže, zato što je on psihički oboleo, paranoičan, priviđuju mu se stvari. I to je jedno od prvih pitanja su koje čitalac ovog romana mora sebi da postavi. Šta je ovdje u stvari istina? I primetit će da u njegovoj interpretaciji sve postaje dvostruko poput njega samog. Ostali likovi, toponimi, ili su udvojeni ili imaju više lica. Iz perspektive crne hronike ona je pakao, iz perspektive političke propagande ona je raj. Ali sa druge strane, sva ta njegova zapažanja su veoma lucidna, precizna i imamo kao čitaoci utisak tačna. I onda to dovodi u pitanje o prirodu ove početne pripovedne situacije u kojoj bi on trebalo da je paranoik i poremećen čovjek. Onda bi to značilo da je njegovo ludilo bar jednim delom glumljeno. E, to je onda moment u kome on postaje pomalo nalik na ludu iz Šekspirovog pozorišta. S jedne strane, ali može da se desi da on u svoje ludilo pobegao, da se ne bi suočavao sa nepodnošljivim sadržajima svoje svesti. Ali sa druge strane, možda je to bio njegov način da zadobije slobodu, da kaže zaista ono što misli, šta god hoće, ali da poput lude za to ne mora da bude kažnjen zato što je aboliran svojom sopstvenom društvenom marginalizovanošću. I Vladane, da li zbog ove knjige ili zbog slobode govora sebe smatrate angažovanim piscem? Sebe ne smatram tako. Sebe smatram piscem koji se bavi čovekom u današnjem vremenu i koji objašnjava, da kažem, ovo vreme. Ali svaki pisac je u nekom procentu angažovan pisac. I ja smatram da sam eto, u tom malom procentu i angažovan, ali ne smatram sebe da kažem, ono ekstremno angažovan, samoangažovan i tako dalje. Mislim, ovi Pakraci, posljednja dva romana jesu više nego svi poji prethodni, ali ja sam pisac. Dobro. I Vesna, koji su najveći kvaliteti romana? To je umetnička transpozicija stvarnosti. On istovremeno provocira ispolitizovanost naše svesti, našeg čitanja. To su možda i ključni problemi današnjeg čitaoca sa jedne strane, a sa druge strane bavi se temama. To je uvek važno, znate, u književnosti. Susret pripovednog umeća i velike teme. On se bavi temama koje nas se neposredno tiču. To su teme krivice, teme odgovornosti, ali ne na onaj ideologizovani način, dakle nalazi način da to prevaziđe i da na taj način omogući da se sa tim temama i problemima zaista suočimo. Opet Springsteen. Prestao je da udara po žicama i zagledao se u mene radoznalo. Otkud ti znaš ko je Springsteen? Svaki srpski domaćin zna ko je Bruce Springsteen, odgovorio sam mu. Onaj koji na svojoj krsnoj slavi ne ume da otpeva Born to Run, ne može se smatrati pravoslavcem. Kombuha se smeo kao da je opsednut demonima, pa se uzbiljio. Kada si počeo da kupuješ moje knjige, priznao mi je, dugo sam mislio da ih uzimaš iz poze. Posle sam primetio da tvoje kupovine imaju logiku. Kada si me pitao imam li Kanetijevu moć i masu, znao sam da nisi skroz lud. Međutim, da nas sve vreme zajebavaš sa te hoklice, priznajem, nije mi palo na pamet. Svoje razloge da kupim Kanetija, živu nadu, kasnije razočarenje, izazvano Piščevim stavovima, nisam otkrio Kombuhi. Upitao sam ga da li hoće da kupi moje lekove. Vladane, ko je bio vaš prvi profesionalni čitalac romana Pakrac kada ste ga završili? Pre nego što sam poslao uredniku, tri osobe su pročitale moj roman. Sticajem okolnosti, sve tri su dame. To je moja supruga novinarka, jedna književna kritičarka i jedna moja prijateljica koja je najbolji neuropsihijatar u gradu. Pa sam je pitao da li je taj moj junak realan da pročita knjigu i da mi kaže.
šta znam, mislim, ona je oduševljena bila knjigom, ali čini mi se da me gledala malo drugim očima. Nego... I kao kod Aristotela imate jedinstvo radnje, mesta, ali ne i vremena. Pošto se glavni junak seća ratišta i tih tragičnih događaja u kojima je učestvovao. Nekako je kompozicijski veoma čisto izvedena knjiga. To vam je bilo važno u formalnom smislu. Jeste. Pa, otprilike tako sam radio i za priče Prilično mrtvi, za priču Pristaništima, pa i za druge romane, ali ovde uglavnom spominjem te dve knjige priča. To mi je bilo važno i sad pominjemo i to. Uglavnom je radnja, znači, posljednja 2,5 meseca, jel da kažem 3, ali tako, znači, kraj godine 2019. godine. I to ne piše nigde, ali može se iz nekih događaja zaključiti. Ima 3-4 događaja koje su se, vrlo lako se može videti i setiti se ko je dobio Nobelovu nagradu 2019. ili koji dolazi neki virus iz Kine, ovaj, o kome se priča, još nije stigao kod nas. I tako može se zaključiti da 2019. i čitav roman je, znači, smešten u tih 2,5-3 meseca. A te njegovi fleševi to su vezani za ratište 91. Ali nije to, možda će... To su reminiscencije, u stvari. Da, da, to su, možda će zaključiti pogrešno vaši gledaoci. Ne radi se tu, ne bavim se ja istorijom i nema to veze sa stvarnim borbama, sa stvarnim ratom. Meni Pakrat služi samo da on... pokaže da je taj glavni junak bio na nekom strašnom mestu. I tamo su prikazana neka zverstva, neke strašne stvari. I tu se uopšte ne bavim ko je činio ta zverstva, koja strana je. Svi su činili... Mi se bavite psihološkim stanjem junaka, u stvari. Jeste. Meni je bitno da kažem, on je imao nesrećno detinjstvo, imao tu jednu ljubav koja je problematična, koja je se završila tužno i imao je odlazak na to ratište i na koje ni dan, ni te 2019. ne zna zašto je uopšte otišao. I tamo je doživeo neke strašne stvari. Pa zaključit će se i da je radio strašne stvari. Znači, to je taj Pakrac. Inače, ne bavim se borbama u Pakracu. I još nešto mi je važno, pa da zaokružimo priču o ovom romanu, a to su ti refreni na kraju svakog poglavlja, odnosno parole koje izvikuje glavni junak. Dakle, vi tim refrenima dajete ritam tekstu, u stvari. Jeste. I ne samo kraj, u stvari, kroz čitav roman imam i te refrene koje on često ponavlja. Uglavnom su to neke floskule, neke rečenice koje, u stvari, recimo, vlada ima kapacitet ili tako. Nešto što se čuje i što neko uzima i kao reklamu, ali ako on stoji na toj njegovoj plavoj hoklici ispred pijaca Đeram i non stop ponavlja to, onda to iz njegovih usta, ta fraza u stvari dobija neko drugo značenje i drugačije se sagledava. I kroz čitav roman imam tu, on uzvikuje neke fraze i imam tu crnu hroniku. On čuje šta ljudi govore, uglavnom svi govore o crnoj hronici, otvori novine, on vidi vesti iz crne hronike, ulazi, pošto je on, ajde da ne otkrivam, ali i to, on odlazi u policiju i podnosi izveštaje šta se događa okolo. Pa nemojte da otkrivam. Da, da, ali on, tamo kad uđe, on čuje crne vesti, uključi televizor, čuje crne vesti i on non stop, kroz čitav roman imamo i tu kao neki antički hor koji non stop, samo što ovde se ne peva, nego neko govori šta je se strašno dogodilo tog dana. I koje ste sve svoje romane prerađivali, doterivali i ponovo objavljivali? Pa, RC Neminovno? RC Neminovno i Van kontrole, s tim što sam Van kontrole 2 puta preradio, tako da ima 3 verzije. I sad je moje pitanje logično, zašto vi to radite? Zašto roman koji ste objavili pre 10 ili 15 godina uzmete pa ga doterujete, pa menjate? To ne radi. Ta težnja za savršenstvom, šta je to? Ne,
Pa moguće, mislim, moguće da bi čovjek mogao tako sve da radi. Ali ta dva romana sam napisao ne pre 10, nego pre 30 godina. Dobro. Napisao sam, kada sam bio mlad pisac, i napisao sam u stvari ta dva romana koji se meni mnogo sviđaju i koji ja kada čitam, kažem da sam bio mnogo hrabar pisac, da sam bio mnogo duhovit pisac, da sam mnogo i da sam ja vremenom možda postao bolje, možda umem, možda i sigurno mi je stil bolji, umem bolje da baratam rečima, rečenicom, jezikom. Ali tu hrabrost, tu drskost, tu političku nekorektnost koju sam tad imao, hrabrost da to sve, ja to danas nemam. I ja tih romana ne mogu da se odreknem. A s druge strane, u njima, zato što su prvi, zato što su brzo napisani, video sam mnogo slabosti. Ja sam morao da ih preradim. Prvi put kada sam Van kontrole preradio, ja sam se trudio samo da preradim stilski, ali da ništa u njemu ne radim, da bih posle 2021. uzeo i napisao ponovo sa istim junacima, istim događajima, ali napisao kako bi danas, ali trudio se da zadržim svu onu drskost i onaj humor s početka svog spisateljskog poziva. I Vladane, da zaokružimo intervju pričom o romanu Pakrac. Da li se pribojavate ideološke ili političke instrumentalizacije ove vaše knjige? Pojednostavljenog čitanja? Pa znate šta, sve moje knjige, samim tim što su smeštene u današnje vreme, i sve moje knjige mogu biti čitane na različite načine, ali ja tu nemam nikakav ni uticaj, niti mogu tu šta uticati, niti šta mogu. Ja sam to uradio, dao sam oštampano je i što se mene tiče, ja sam miran. Šta će biti, bit će. Vladane, hvala vam na razgovor. Hvala vama. Je li ima još koja ideja? Ima, sad ti i ja i završavamo, ne brini. Viš kako smo efikasni. Dobro. Je li podnošljiva, jest? Sve je okej, bro. Šta ti je, bit će super.